on nam je fenomen. Ona je zovena monstra. Pa, to hoću da ti kažem, fenomen. Ja to nisam, hvala Bogu, imala prilike nikada da sretnem. Ne bi to što sad pričam s tobom i da se da neko drugi. Pa, što bi mislila, jer to je... Ona, ja se sećam iz prve sezone Luna i Gija. Luna jeste bila... Ona Luna je bar imala saosećaj, ali imala Luna saosećaj? Jeste. Ono su bre se, mislim, sve je to isto, jedna totalno druga dimenzija. Ona jeste, da, apsolutno. Što je Luna mnogo bre bolji čovek, Luna je, bez obzira što je bila zaljubljena, da, Luna, bila i realna. Ja se sećam Kine, rečenice, to nikad neću zaboraviti. Kad je Luna ustala da odbrani slogu i kao, kako ti ga nije žao? Koga da mi bude žao? Pa meni je mene žao. Rečenica objasnila. Ali opet nije bila tako. Ma kakve, ona se isklanjala, ona jeste imala, sad meni je dobro znala. Jedna svađa je bila, ali nešto strašno. U izolaciji, mislim, ništa strašno. Sve je to bilo njoj prestrašno, ok, naravno. Ma kakvi, ne može po ponašanju i svemu i poštovanju, poštovanju, ne znam kako da nađem termin, ne može po poštovanju dok se bila s njenim mužem. Ali opet, totalno drugačije, znaš, totalno drugačije. Čak i kad svoje napadali i gledali, dete se nekako, znaš. Ja sve da ti ste toliko dobra i spadaš i glupa, glupa je da se ta glupost graniči, da se ta tvoja dobrota i... I glupost graniči. To jeste tako. Tako da, ovo je sačuvaj Bože. Ona se priprema, bre, sada, bre, čoveče, znaš za koji reality. Da. Da se sa svima svađa, da ima sada... Ću ja preživati ovo zoko? Ne mislim to, nego ću ja uspeti da ovo sve iznesem. Hoćeš. Hoćeš i moraš. Ali ja opet nisam ovde za sebe. Pa znam. Ja sad opet, ne razumeš, moram da mislim na njega u tom ljudskom smislu. Maš, ko je to meni ovde reći? Pa kao. A što je najgore, ja želim da sa njega, ne razumeš? Ljudski, ja ne želim njemu ovo. Moja namera nije uopšte ovo. Znam i to se vidi prvo tvojoj komunikaciji s njim i spuštenjem. Tezije i svega, to se vidi. Ja ne znam kako se to napolju vidi, šta bude. Ovo je sve iskreno kao i ovo šta... Ne iskreno, nego ova ludost i ovo sve. Meni deca ovo, da li se sekiraju? A nema zašto da si se, mislim, ne... Nego, znaš kako to oni... Ovdje je svako mjesto. Bože, koji on sveći ima da si tako mirna i da si nadljudski znako da činiš sve. Ali verujem, sada je nadljudski. Najlakše je da uzmeš i da... Za sekundu. Šta? To svako može. Ali je veoma...